Oh,
Better out of this plus is more. Pa da, da može dublje da bude od ovoga. Od ovo može da potone. Ne, to ja ne vi. To ja ne znam, ja ne znam da pivam. I ja znam da ne mi da pivam. Ja ne znam da pivam. E, javate, ja sam u vodi najbrži. I ja. Ja bi šta da... Ja sam u vodi mnogo brži nego što... Idi. Pa kad se vi gure. Alo, pa ti... Nemoj! Ne može da uradi. I sam je rekao,
sreća, ovo je sreća. Da, ali i nisa svidao njega novi auto, ono, meč. Evo ti ima mini meč. Ne, to je klas. Je li vreme te Janka? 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 Ko je te Janka?
Ne bojim se to. Imam na drugom telefonu i ovako mi je prazan. Mama mi ne da Yeah.
siri. Udaram, gdje? Zvam. Zvam. Jebaj. Šta dole da te bacim? Ajde. Thank you.
crvenih, 8 žutih, 8 4 crvenih, da. Zamisli kako će sad raditi.
Festival odbrane. Zajte mu. Zamislim glavu puca i onda i on u gol. Ne, zamislim što ono ga puca i on mu se ovako drži i odleti sa loptom u gol. Da! Ne, ja bo te spucu. Ajde! Da će da. Te neće. Yeah.
Thank you.
Jeste si u bolju platu?